Tetre be! Što radiš to tetre be? Samo sam probao. Ne diraj mi oružje dok smo u šumi. Ovo je bre šumi, ovo je pustinja bre, ovde nema ničeg. Ti znaš mnogo. Mi smo u centru životinskog carstva. Ja moram svakog bogometnog sekunda da budem na oprezi. Da snimam ko rengen. Jer šta ako se, na primjer, onaj žbunj tamo zatrese? I ako se iz njega začuje... Samo disciplinovano... I polako. Pedala! Respekt, čoveče! A gde je uputstvo za upotrebu, a? Napunjeno je, samo pritisni, dete. A gde da pritisnem? Au, bre, nesrećo! Ovo pokazujem samo jedan put! Samo još fali da Sveti Ilija baci koji grom i... U razoru! Ćale, ubio si ga na mrtvo. Kako sam ga zveknuo, ni ono telekom šije Branka nisam ovako u zenicu oka njegovog. Ma nije mi ništa. Živ je. Jel vidiš šta si napravio? Da ubijem čoveka zbog tebe, sreća te, Bogu hvala da znam da ni šanim. Jebeni ti!